Pomaže Bog. Dobroveče svima. Javite da li se dobro čujemo i vidimo. Pošto vaši komentari kasne, ja ću sačekati da mi napišete da li se čujemo i vidimo. Pa da krenemo. Ako se dobro čujemo. E, dobro. Evo, vidim neke odgovore. Hvala vam lepo. Večeras ćemo govoriti o nekim iskustvima i razmišljanjima nakon boravka u toj famoznoj crvenoj zoni. Vi znate da smo mi godinu dana izloženi ovoj takozvanoj pandemiji koronavirusa, koja zaista se tiče svih nas, obzirom na to da nam je izmenila živote iz korona i da je pitanje da li će nam ikada vratiti slobode koje smo imali do pojavljivanja ovog navodnog novog koronavirusa. I sada primetili ste da u ovoj kakofoniji medijskoj svako je, ne baš svako, ali pojedinci su sebi dali za pravo da tumače, predviđaju budućnost, pozivaju na kažnjavanje, stvaraju neku novu normalnost, progone ljude, prete hapšenjem i tako dalje. Izrazito su se tu pokazali kao kooperativni lekari, naročito nekolicina njih, mada boga mi sve ih je i više, koji nesmetano iznose svoje observacije u javnost, dok je nekim drugima to potpuno zabranjeno. Onda imate, rekli smo, ona tri stuba cele ove propagande, jer je ovo između ostalog jedna velika propaganda. Prvi je stub zvani krizni štab, odnosno SNS. Drugi stub su ujedinjeni protiv COVID-a, jer za Boga samo se oni bore protiv COVID-a, a mi drugi volimo COVID-e, volimo da ljudi umiru i tako dalje. I treći stub su ovi neki određeni ljudi iz medicinske struke koji se pojavljuju na državnim televizijama i imaju navodne oprečne stavove u odnosu na ova prva dva tima, ali manje više im je zajedničko da umesto slobode izbora pri vakcinaciji koja nam je načelno dostupna za ovu vakcinu, dovode ljude u dilemu koju vakcinu da prime. I to je sada i više nego jasno i to nije nikakvo ogovaranje ili kao što bi rekli ljudi, jao, mislim, zaista smo ljudi naivni. Meni je žao što vi ne razumete koliko je sve ovo prljavo i koliko je politika prljava, pa sve težite nekom bratstvu, jedinstvu, nekom zajedništvu. To je tako lepo, zaista. Ja sam verovala kad sam ulazila u ceo ovaj javni angažman da je to moguće, ali to je, verujte, nemoguće, zato što ukoliko neko svesno minira cilj za koji se vi zalažete, i to na način da vrlo liči na ono što vi govorite, a dostupni su mu svi mediji, to nikako ne može biti prijatelj naše priče. Ne moj lični, apsolutno sam nebitna ja u svemu ovome, već naše priče, dakle ljudi koji se bore za slobodu izbora, a takvih je mnogo, jer da nije mnogo, vlast ne bi puštala ove dve, tri varijante koje manje više se ni u čemu preterano ne razlikuju. Međutim, od svih tih ljudi, vrlo je malo u javnosti onih koji jesu radili u tom COVID sistemu. Imamo ponekad neku sliku, recimo na Twitteru, Radeta Panića kako ulazi u opasnu crvenu zonu i tako dalje. Meni je to beskrajno patetično, ne samo njega, nego brojnih ljudi na Twitteru koji se predstavljaju kao lekari i medicinske sestre, gotovo kao da idu u rat. Ja ne znam što su trebali da rade naši veterani kad su išli 99. godine da gube noge, glave i ostalo. Neki su i umirali. Dakle, ukoliko za te ljude nema poštovanja u ovoj zemlji, a nema, onda se pitam zaista kako smo mi obavezi da poštujemo bilo koga drugog. Poštovanje se ili zaslužuje ili ne. Ono se ne može medijski naspinovati, niti se može isprovocirati, niti se može uceniti. Tako da su ti pokušaji, ne znam, jadni ili već možda deo većeg nekog projekta građena jednog idolopoklonstva prema medicini generalno, koja apsolutno u budućnosti ima ulogu, ma šta u budućnosti, u sadašnjosti, jednog kreatora novog svetskog poretka, jer su
ti kreatori tog novog društvenog poretka zaključili da je najbolje igrati na strah od smrti i da će se u ime javnog zdravlja mnoge reforme koje nisu bile moguće van pandemije i straha od smrti moći da izvršete. U tome vrlo veliku ulogu imaju i lekari. Vi ste videli, kažem, brojne nastupe. Oni su svi katastrofalni. Dakle, njihovi nastupi i njihove poruke su katastrofalne na nivou širenja panike, iako oni pozivaju neke druge da se širi panika. Dakle, kada racionalno razmišljate, iznosite činjenice, to je širenje lažnih vesti, a kada vičete mala su nam lešća, padamo s nogu, umiremo, ljudi se dave, bore za vazduh, onda je to u redu. To bi isto bilo, 1000 puta sam rekla, kao kad bi vatrogasac vikao i pokazivao slike koje neko ima nakon što je izgoreo u požaru i govorio da će kolika je smrtnost i tako dalje. Dakle, to se ne radi. Sve i da je ovo nevidljivi rat, ne radi se i takve poruke bi u svakom pravom ratu bile osuđene na smrt. Zato što se onaj ko širi paniku u pravom ratu, makar su mi to ratnici pričali, a u ratu nisam bila, strelja. Da ne bi demoralisao vojsku i da ne bi prosto napravio paniku koja bi oslabila odbrambene snage. Dobro, malo sam sa ovim uvodom odužila. Inače će biti duže, jer se sve ovo ne može u jednoj rečenici ispričati. Tako da te ekstremne pozicije u koje me stalno stavljaju, a to je da ona negira virus, ona negira bolest, a ljudi umiru, ona ne nosi masku, poziva na ovo, na ono, dobro, to su klasični spinovi da ljudima bude stvoren utisak da sam ja neka odbojna osoba koja je uvek antiprotivna i da ne treba da se saslušam. Međutim, kao i uvek, i sada ću vam dati samo podatke iz prve ruke i ono što je potkrepljeno dokazima. Na to imam apsolutno sva prava, s obzirom na to da je, recimo, nova RS, pravila, recimo, snimak ispovesti lekara bolnice u Batajnici. Dakle, neki lekari mogu da se ispovedaju po novoj SSRS, ali samo ukoliko je to u sklopu agende, a to je da vas plaše da ćete završiti na respiratoru, da ćete se boriti za vazduh ukoliko ne stavite maske, ukoliko ne poštujete distancu, ukoliko se ne odreknete roditelje i dece i tako dalje. Dakle, postoji ceo video nove SS, ispovesti lekara bolnice u Batajnici, ali ono što je još bizarnije je da ta kamarila novinarska nije stala samo kod lekara, već je snimila i prikazala potresnu ispovest iz šok sobe COVID bolnice. Pazite koliko je ovo nemanje nikakvih kriterijuma, ukusa, etike, čega god. Dakle, ovaj čovek nesrećni je davao izjavu, dakle, šok sobe za novu RS koja je to koristila u svoju gebelsovsku propagandu, jednako kao i režimski mediji. Dakle, moramo da shvatimo da su svi oni na strani jedne agende, a to je agenda pandemije koronavirusa i svega onoga što ona nosi. Dakle, virus za virus, ima li ga, nema li ga, da li je novi ili star, u to neću da ulazim jer još uvek ne znam. Dakle, stvari koje ne znam neću da komentarišem, osim da iznesem neke svoje teorijske razmatranje i dokaze za to. Ali, dakle, ovo sve, ova propaganda ima za cilj da vas drži u strahu. Pa pošto imamo ispovesti šok soba, lekara, evo ja nisam u šok sobi, ali ja sam neko ko je bio u toj crvenoj zoni. Uzgred bih prokomentarisala ovo. Mene zaista zanima kako je ekipa nove SS ušla u crvenu zonu, kada u crvenu zonu gotovo da ne može da uđe ni obezbeđenje. A kako ja to znam? Pa znam tako što sam bila tamo. Dakle, jedne večeri su me kao psihijatra, konsultanta pozvale kolegi sa neke poluintenzivne nege, jer tamo često bude agitiranih pacijenata. Agitiran znači uznemiren. I to najčešće nastaje usled njihovih tih hipoksija, odnosno pada kiselnika u krvi ili možda ljudi od pre imaju neku organsku bolest centralnog nervnog sistema i potrebna je intervencija. Taj čovjek je bio dezorijentisan, on je mislio da će da ide kući, uzeo je stvari, jednostavno bila je niska situacija, trebalo je da legne i da mu se pruži pomoć.
i kada su me ta dva mlada tehničara zvala koja nisu, kažu, nisu, nećemo da se bijemo s pacijentima. Rekao, dobro, evo ja ću sa 58 kila. Hoću da vam kažem da je u tim situacijama neophodno fizički savladati pacijenta da ne bi čovek skočio kroz prozor, izašao na vrata ili već povredio se ili povredio drugog. Tehničari nisu bili raspoloženi, kako kažu, da se biju s pacijentom. Pa sam rekla da nazovu obezbeđenje. Ja sam svakako sišla kod pacijenta i mi smo se šetili jedno 45 minuta. Ne bi li ja njega stavila u taj krevet uz celu priču, evo, ovo je hot, šta ćete, hotel, hoćete u ovaj krevet, hoćete u onaj, i na kraju mu predložimo onaj u koji trebao da legne. Jednostavno smo na taj način čoveka stavili u krevet i pružena mu je terapija. Međutim, kada sam pitala tehničara, je li imamo mi neko obezbeđenje ovde, o čemu se radi, da li mogu oni, pošto već vi nećete, jel, da prljate ruke ako vam je to posao, oni su rekli da obezbeđenje ne sme da uđe u crvenu zonu. Pa se ja pitam kako nova SS može da uđe u crvenu zonu i da slika ljude kako su naveli u šok sobi. Pa to je skandal. Ali dobro, navikli smo na sve to. Kako je cela priča počela? Cela priča je počela iz Kine. Neki Kinez je pojao šišmiša, supu od šišmiša i krenuli smo u celu ovu agoniju. Navodno su kineski lekari primetili povećanje obolevanja od neke vrste upale pluća i to se desilo sve u januaru, dakle početkom januara i krajem decembra 2019. i početkom januara 2020. Zato je COVID-19. I već 21. januara jedan autor, odnosno više njih, ali glavni je Kristijan Drosten, s obzirom na to da je on i savjetnik Angele Merkel, objavljuje izveštaj u kome govori na koji način se razvija test na ovaj novi koronavirus. To je taj famozni test i testiranje, o kojima stalno govore od samog početka i Vučić i Ana Brnabić i tako dalje. E, ovo je taj rad, dakle, u kome on kaže otvoreno, dakle, 21. januara, rad se zove detekcija novog koronavirusa PCR metodom. Izazov za laboratorije je cela ova situacija, dakle, oko koronavirusa, obzirom da virus nije izolovan i virusni izolati nisu dostupni međunarodnoj zdravstvenoj zajednici. To piše u ovom radu čovek koji je bukvalno napravio PCR test za detekciju koronavirusa. On dalje kaže u ovom radu, ovaj izveštaj opisuje, dakle, pravljanje tog dijagnostičkog testa za virus u odsustvu fizičkog izvora virusne nukleinske kiseline. Dakle, kada je pravio test za virus, on virus nije imao. Dakle, nije ga imao ni izdelovanog, nije ga imao ni u nekom sekretu ili već čemu god pacijenata, već ga je pravio, sad ćete čuti kako, na kraju on nastavlja, dakle u zaključku, dobrom voljom naučnika iz Kine koji su podelili informaciju o genomu virusa. Dakle, dobri Kinezi su njemu došapnuli informaciju o genomu virusa, ali mu nisu virus dali. I, kaže, poznati je deo genoma za koronaviruse inače, dakle za celu tu familiju. Na taj način je on osmislio test koji se posle koristio i koristi se širom sveta da se detektuju oboleli ili ti zaraženi, na osnovu čijeg broja će se u celom svetu i u Srbiji ova histerija širiti i na osnovu čega će se građanska prava i ljudska prava suzbijati. Možda ovo vama deluje preširoko, ali stići ćemo, dakle, i do crvene zone. Jako je bitno da postoji ovaj uvod. Ne sporim ja ovog Drostena. Dakle, ne sporim ja, spore ga njegove kolege. 27. novembra 2020. godine je 22 virusologa, što imunologa, što molekularnih biologa, je uputilo jedno pismo, dakle časopisu koji je izdao ovaj njegov rad, tražeći da se on povuče, to je ovaj rad. Dakle, 22 naučnika tražili su da se rad povuče zbog 10 naučnih mana na molekularnom i metodološkom nivou, čije će posljedice biti lažno pozitivni rezultati. I to je ona priča koju pričamo od početka cele ove pandemije i mnogi ljudi su je pričali u mainstream medijima, ali na koju se niko ne obazire, a to je nešto što je preneo i New York Times, dakle ne Treće oko, ne YouTube kanali obskurni,
kako ih vi zovete, vi koji ćete da hapsite ljude koji govore istinu, već New York Times kaže da 90% Amerikanaca nije moralo uopšte da bude u samoizolaciji jer je ovaj test validan koliko je validan. Dakle, iako su bili pozitivni šta god na ovom testu, nisu bili zarazni prema ovom izveštaju i džaba su bili u samoizolaciji, odsustvovali sa posla, pa se onda pitamo uopšte od ovolikog broja pozitivnih ko je to uopšte nosio taj virus ukoliko ga ima i bio bolestan. A u Srbiji na današnji dan, čini mi se da je ovo danas ili od juče, 585-506 pozitivnih slučajeva koronavirusa, odnosno osoba koje su pozitivne upravo na ovom testu. A testirano je neverovatnih 3.374.035 osoba, dok je 5.190 osoba preminulo navodno od ovog koronavirusa. Da li od ili sa, to je stvar koju ćemo isto komentarisati. Kada to prevedemo u procente, ispada da je u Srbiji od koronavirusa, odnosno sa koronavirusom, umrlo 0,88% ljudi i zbog letaliteta od 0,88% mi svi stojimo, ugostiteljske radnje ne rade, privreda se urušava, ekonomija se urušava, ljudi ostaju bez poslova, bez novca, građanska prava se suspenduju, sloboda govora se suspenduje, ljudima se preti hapšenjima i sve ostale gadosti koje radi ova vlast. Kada vidimo ukupan broj testiranih i pozitivnih, vidimo da je samo 17,3% ljudi koji su se testirali pozitivno na testu. Što bi značilo da ovaj virus nije nekakva kuga kakvim ga predstavljaju, odnosno ovo šta god oni detektuju. Ja ne znam da li je to dakle, virus, ali to što se zove koronavirusom, 17,3% je pozitivno, što znači da je eto koliko procenata ljudi išlo na testiranje ili iz straha, ili iz histerije, ili zbog nekih simptoma koji se nisu mogli, sve i da su hteli, povezati sa ovim koronavirusom. Da je ovo toliko kontagiozno, onda bi ogroman broj ovih testiranih ljudi bio pozitivan, međutim mi na današnji dan imamo 17,3% pozitivnih od ovih testiranih. Zbog čega ovo sve pričam? Zbog toga što je cela ujdurma oko epidemije zapravo zasnovana na ovom testiranju. Jer, da li je bilo ranije respiratornih bolesti? Da li je bilo upala pluća i da li je bilo gripa i da li ih ima sada? Dakle, to je jedna stvar koju molim ljude slobodoumne, ukoliko ih još ima u Srbiji, da porazmisle. Jedno pitanje koje imamo, valjda, prava da postavimo javno, a i ako nemamo, baš nas briga. Dakle, pravo svakako imamo, oni ako hoće da nam ga uskrate, neka nam ga uskrate. Ali ovo je isto pitanje, pošto kolege znam da prate, znači vide kad objavim kuće, ali ne vide kad pričam o ovim stvarima, na stranu što ne smeju da lajkuju i da budu prijatelji, to je već druga stvar, oprostit ću im, ali neka samo evo porazmisle o ovim stvarima. Kada uzmemo 2015. 16. i 17. godinu, vidimo da je u 2015. godini bilo 2845 ljudi koje su oboleli od respiratornih tegoba. Pre ove histerije, dakle, pre bilo kakve epidemije, većina ljudi koja ima respiratorne tegobe sedi kod kuće. Znam za sigurnu informaciju za male boginje, dakle još dok nije bila izmišljena vakcina koja nas je spasla od njih, jedan od 10 dece ili već ljudi su se javljali lekaru. To je isto respiratorna bolest, dakle pretpostavimo da je i za ovo negde slična, ako ne i ista proporcija. Dakle, 232.000 ljudi se javilo, što znači da je mnogo više njih odbolovalo ove respiratorne tegobe kod kuće. 2016. 238.722 ljudi. Ovo su podaci Instituta za javno zdravlje Batut, možete da nađete na njihovom sajtu. Zdravstveni godišnjak za 2015. 16. 17. Sve to treba, to ima po 400 strana, treba to pažljivo pogledati. 2017. bilo ih je 186.295. U sva ova tri perioda bilo je i po 40, da sada ne davim s ciframa, hiljada ljudi koje je i 44 u drugoj godini koje je obolelo od gripa, a upala pluća je bilo recimo 14.013 2015. 9.000, 8.000, dakle svake godine
se u hiljadama, desetinama hiljada i stotinama hiljada brojalo ljudi koji su bolovali od respiratornih infekcija, od gripa i od upala pluća. Dakle, toga je bilo. E sada, gde su sve ti ljudi ove godine? Ove godine, od tog, da li 6. ili već prve nedelje marta, ne znam kako je Kisićka odlučila, svi ovi ljudi su upućeni na COVID ambulante. Vi više ne možete sa bilo kojim respiratornim simptomom i, recimo, temperaturom da odete kod lekara, a da ne budete upućeni u COVID ambulantu u kojoj vam se upravo radi ovaj test o kome smo malo pregovorili. Tako da je jasno gde su svi ovi ljudi. Ono što je interesantno je da se diferencijalno dijagnostički ne radi testiranje ni na jedan drugi virus, iako ima puno respiratornih virusa. I to vam je ta selektivna percepcija koja je dovela do toga da se sve respiratorne tegobe klasifikuju, ako su pozitivne na ovom testu, kao koronavirusna infekcija. Više niko nema upalo grla, niko nema grip, niko nema prehladu i tako dalje. Svi imaju koronu. Ali i to su smislili. Dakle, oni su prilikom ove koronavirusne pandemije, kako god, dali u šifarniku bolesti dve šifre koje označavaju ovaj virus. To su U 07.1, koja znači da je virus identifikovan, i U 07.2, koja znači samo sumnju lekara da vi bolujete od koronavirusa. Dakle, ne mora da bude uopšte test pozitivan, niti virus identifikovan. Tako da je to jedno ogromno polje za subjektivnu procenu, jer su lekari M uplašeni, M ih je strah da ne pogreše dijagnozu, da naškode pacijentu, i uvek je u svakoj epidemiji se razno razni slučajevi koji nisu ta neka određena bolest svrstavaju upravo zbog te histerije i selektivne percepcije u bolest o kojoj svi pričaju, a sada svakako svi pričaju samo o korona bolesti. Pored ovih respiratornih stanja, mi imamo sada jako, pretpostavljam, dakle nemam informaciju, ali pošto se svima živima snimaju pluća, imamo veliki broj snimanja pluća, rađanja CTA pluća i tako dalje, što ranije nije bilo. Nekada je bilo i kad imate grip da imate 3, 4, 5, 6, 7 dana temperaturu i da eventualno odete kod lekara ili ne. Ali sada se na svaku kijevicu snimaju pluća i onda imamo takođe taj fenomen selektivne percepcije. Kada pogledate šta su naši radiolozi, o našim radiolozima govorili, recimo, za radiološku sliku COVID-a. Ja radiolog nisam, ali mogu da pročitam ono što su oni rekli i kako su oni to krstili. Oni kažu da je čak i najkarakterističnija slika za COVID radiografska ne može se smatrati patognomoničnom, što znači da niti jedan simptom COVID-a, niti radiografska slika može 100% da vam ukazuje da se radi o toj navodno novoj bolesti, već da, oni kažu, tu može da se nalazi, dakle, takav nalaz kod bilo kog tipa infekcije. Pa kako ne radimo diferencijalnu dijagnostiku ni kod ovih respiratornih bolesti, kada radimo test, isto tako su ljudi u pandemiji skloniji da tu sliku koja nije karakteristična za COVID pripišu COVID-u i kažu, a da, ti imaš onu famoznu početnu upalu pluća, te otud imamo mnoge ljude koji su rekli, ja, meni nije bilo ništa, ništa mi nije falilo, mene poslaš u bolnicu kao početna upala pluća i tako dalje. Ima i toga. Kada govorimo o CT-u kao skeneru pluća, kao nekom metodu koji je senzitivniji i koji prema našim radiolozima pre otkriva korona bolest, odnosno COVID-19, interesantno je da, recimo, katedra za radiologiju medicinskog fakulteta izdala preporučen način opisivanja bolesti COVID-19. I pri tipičnom nalazu, znači nečemu što oni sada ne objašnjavamo šta je to, mislim, dosadno i nema veze, pri tipičnom nalazu na CT-u, oni se ograđuju i kažu da taj nalaz može da se javi i kod gripa, toksičnog efekata lekova i kod nekih bolesti vezivnog tkiva. Dakle, ni to nije skroz specifično za COVID. Sa druge strane, kad nalaz nije tipičan, već je neodređen,
on može da bude posledica brojnih infektivnih i neinfektivnih čak procesa. Dakle, ta slika, ta famozna početna upala pluća je opet sklona subjektivnoj proceni radiologa, onoga ko gleda i njegovom stepenu panike. Jer ukoliko kaže da je nešto drugo, a ispadne da je ova korona, onda je on pogrešio ili ugrozio pacijenta i pretpostavljam da većina ljudi ide tom logikom da kada god vidi nešto na plućima, to upućuje u te COVID centre ili COVID bolnice i krsti kao COVID pneumoniju. Ono što je interesantno, kada smo kod gripa, ja sam, kad smo imali protest ispred Batuta, računala koliko je od 3 godine unazad, dakle od proglašenja pandemije koronavirusa u Srbiji do tog septembra kada smo držali protest, bilo slučajeva gripa. Dakle, 2-3 sezone unazad, pa je 18. 17. bilo 62.740, 19. 18. 51.229, a ove 19. 20. od kad je proglašena korona samo 22.400. Dakle, gotovo za polovinu i trećinu se smanjio broj slučajeva gripa u tom periodu, dakle od marta do septembra. Posle nisam pratila, a trend smanjenja je sve veći i veći bio, jer i u svetu govore da se grip, dakle ove godine kada je korona vladala, smanjio za 98% ili već nestao ili kako god to oni objašnjavaju. Ono što je interesantno, a što sam tad primetila, da od 6.4.2020. godine akutni respiratorni distres sindrom, znači ona situacija kada, uslovno rečeno, otkažu pluća i kada ljudi se prebacuju na taj famozni respirator i tako dalje, se nije testirao na grip. A pre ste imali u svakoj nedelji izveštavanje o gripu, koliko ima tih akutnih respiratornih distres sindroma, jer ih je naravno uvek i bilo. I bilo ih je ponekoliko i oni su obično vršili testiranje na grip. Neki su bili pozitivni, neki nisu, jer postoje milion tih respiratornih virusa. E, od 6.4.20. se ne vrši ni testiranje na grip, ali pretpostavljate na što se testiranje vrši. Dakle, ono što tražite, ono ćete i naći. Kada smo kod COVID bolnica, nama je rečeno da je sada neka velika, odnosno tako ljudi doživljavaju, veliki poraz zaraženih i bolesnih, gde je potrebno da se bolnice nove grade, specijalne bolnice i tako dalje. A svi smo svedoci da kako god je bio kod lekara da ne može da urade ni jedan preventivni pregled, odnosno vrlo retko, da ne može da ode na specijalističku kontrolu i generalno kapaciteti bolnica, makar one za koje ja znam, jesu smanjeni, dok sa druge strane niču te takozvane COVID bolnice. Valja videti koliko mi zapravo imamo lekara i koliko imamo tih postelja. Kažu da je aktualno 6.000 i nešto ljudi u bolnici zbog korone, a posle ćemo videti šta to sve može biti. I da je sistem pred pucanjem. Dakle, to je ono što nam se stalno govori. Sistem je pred pucanjem, nosite maske, vi ste bezobrazni, jure se deca policijskim kolima po Studentskom gradu i tako dalje. Nemojte da živite, jer ako živite, sistem će pući i tako dalje. Ajde da vidimo koliki je taj naš sistem više. Znači, ajmo u brojevima da vidimo, a ne te melodramatične apele da slušamo. 2019. opet zdravstveni godišnjak Batuta, sve piše tamo. Bilo je 19.884 lekara u Srbiji, dakle negde oko 20.000 lekara što se tiče lekara osoblja, a generalno u zdravstvu radi preko 100.000 ljudi. Domovi zdravlja su u 2019. godini imali, znate koliko poseta, 24.534.555 poseta. Dakle, ukoliko imate 24 miliona poseta ili već blizu 25, kako može ovih 500.000 ljudi koji su pozitivni da napravi neki haos? A to su oni isti ljudi koji su isto dolazili te 2019. zbog respiratornih tegoba, samo se to nekako drugačije zvalo. Dakle, informacija je ta. Služba za plućne bolesti. Ajde da vidimo koliko je imala pregleda 2019. godine. Imala je blizu milion pregleda, 996.995. Dakle, ljudi su imali respiratorne tegobe, imali upale pluća, imali tuberkuloze,
išli na preglede. Milion, dakle, blizu milion pregleda 2019. godine i taj naš nesrećni sistem jadni je to tad izdržao. Kada govorimo o stacionarnoj zdravstvenoj zaštiti, dakle bez dnevnih bolnica, mi imamo 2019. godine ispisanih, dakle otpuštenih 1.465.508 pacijenata. Dakle, 1,5 miliona ljudi se u godinu dana lečilo u Republici Srbiji bez ikakvih problema. Ne bez ikakvih problema, već je lečenje 1,5 miliona ljudi i dakle njihovi bolnički dani su činili prosečnu zauzetost od 63,4%. Dakle, gotovo još toliko je mogao da primi zdravstveni sistem Republike Srbije. Dakle, o kakvom pucanju sistema sa 6.000 hospitalizovanih pacijenata mi pričamo? Ja bih baš volela, ono što neću dočekati, a to je da na nekoj debati, na nekoj televiziji zaista pitam nekog kolega, možda sam ja glupa i ne razumem, dakle, kako može 6.000 ljudi da razbije, pukne sistem koji je mogao da primi 1,5 miliona ljudi na lečenju 2019. godine. E, sad imamo po bolnicama. Opšte bolnice su imale 500.000, da sada ne detaljišem, recimo lečenih 2019. godine, 500.000, pola miliona ljudi i 19.200 umrlih. Znači, u opštim bolnicama je umrlo 19.200 umrlih. Da li je neko išao da plače po Novoj SS i po N1? Da li je neko od lekara išao da plače? Kako je to selektivna emotivnost sada? Dakle, samo što se tiče koronavirusa, tu nam doktori plaču, liju gorke suze, kunu narod, pozivaju na hapšenje, na zatvaranje. Dakle, da li je to normalna ikome situacija? Što se tiče, recimo, KBC-ova, oni su imali 93.000 i nešto lečenih, 4.158 umrlih, klinički centri 266.506 lečenih, 6.800 umrlih, dnevne bolnice i tako dalje i tako dalje. Niko suzu nije pustio do sada. Inače, Srbija, prema podacima, dakle, bez dnevnih bolnica, 2019. imala 40.812 postelja. 40.812 ljudi ima mesta u bolnicama u Srbiji. Šta se dešava sa ovim novim COVID bolnicama i ko radi u njima? To su bolnice koje su napravljene uz pomoć valjda braće Kineza za ovu specijalnu bolest, jel? Koja se javila upravo u Kini. To raspisan je konkurs za lekare koji bi tamo radili i prijavili su se većinom mladi lekari, dakle lekari opšte prakse, koji nisu imali posao. Tako da tamo većina posla zaista spada na kliničke lekare koji su izuzetno vredni, predani, kojima je jako naporno da obavljaju sav taj posao, što papirološki, što posao oko pacijenata. Zato što se sada dešava da u tim COVID bolnicama budu svi ovi ljudi koji su svih ovih godina imali respiratorne tegobe, upale pluće i tako dalje. Oni više ne mogu da se leče po drugim ustanovama, jer su proglašeni tim testom kao zarazni i jako opasni, već su sabijeni u jednu do dve bolnice gde se svi obuku one skafandere koji zapravo ne štite ni od čega, ali dobro, ajde, to možemo posle, mogu vam pokazati i tako dalje. I onda se čudimo otkud tamo tolika gužva i otkud tamo toliko ljudi. Pa tako što ih je bilo i pre, ali nisu bili u toj jednoj bolnici, nego su bili po drugim bolnicama i nisu smatrani i nisu se tretirali kao gubavi. Pored tih mladih kliničkih lekara radi i specijalisti i zato sam i ja bila tamo. Ovi dušebrižnici što su prvo pričali da nisam doktor, pa da sam psiholog, pa zašto ja pričam ovo, zašto ja pričam ono. Dakle, specijalisti svih grana su prisutni u tim COVID bolnicama jer su i potrebni. Dakle, vi osim korone imate ljude sa srčanim problemima, sa bubrežnim problemima, sa psihijatrijskim problemima, imate ljude koji zahtevaju razne vrste nega, te su specijalisti svih grana raspoređeni po tim poluintenzivnim negama i zajedno s ovim mladim lekarima zapravo vode računa o pacijentima, ali glavnu reč imaju pulmolozi koji su konsultanti, dakle koji se pojavljuju na vizitama i određuju terapiju. Dakle, ne lečim ja kao psihijatar, niti dermatolog kao dermatolog, niti vaskularni hirurg.
ne leči ljude koji imaju tu infekciju koronavirusom, odnosno COVID-19, već ih leči pulmolog. Dakle, pulmolog je onaj koji indikuje terapiju, a mi smo tu da sređujemo ova ostala stanja i da, dok smo na dežurstvu, vodimo računa o njihovim pritiscima, o njihovim saturacijama, o njihovom opštem stanju, da pišemo upute, da alarmiramo anesteziju kada se dođe do nekog pogoršanja i tako dalje i tako dalje. Međutim, ono što je interesantno je recimo da se na otpusnim listama, i to će znati svako ko je imao nekog u COVID bolnicama, ti pulmolozi uopšte ne pojavljuju, odnosno ono što sam ja videla, potpisuje se takozvani COVID team. COVID team i stavlja se pečat nekog od specijalista koji je tamo. Da li je to ginekolog, da li je to dermatolog, da li je to psihijatar, čovek koji je lečen od eto, plućne bolesti ili već kako god infektivne bolesti, dobija pečat pedijatra ili ginekologa ili dermatologa uz potpis COVID tima. Vrlo je to onako sa pravne strane interesantno za pravnike da razmisle, jer do sada zaista u mom iskustvu ne postoji šansa da ode potpusna lista vašeg pacijenta koju vi niste potpisali i pečatirali. Dakle, ne može pacijent koga sam ja vodila na mojoj klinici da se otpusti bez mog pečata i potpisa i za koga stojim i za kog sam odgovorna. Tako, on sutra može i da me tuži i da me fali, da radi šta god, ali postoji čovek koji ga je lečio i postoji načelnik. E, ovde imate COVID tim i imate pečate tamo onoga koja je trenutno u tom turnusu. Ono što sam ja mogla da primetim, to je da se na nekoliko nedelja, dakle, da se ljudi jako brzo smenjuju, da ne postoji niti jedan dan obuke. Dakle, vi kad krenete tamo kao neki psihijatar, nemate dan obuke. Lako je meni za interniste koji su bliski, recimo, somatici, u odnosu na nas, koji smo, recimo, prilično to pozaboravljali ili se ne susrećemo svaki dan u praksi sa time, ali vi nemate, toliko je to organizovano, dakle, niti jedan dan obuke, već idete tamo, bukvalno ste bačeni, pa kako se snađete, snađete se. Što se tiče opreme i toga, to jeste novo, tu nije sporno ništa, tako da ova druga ekipa koja priča da nema maski i da su se zato lekari zaražavali i umrli, jednostavno ne govori istinu. Ono što sam ja videla, da možete 150 maski da stavite i da obučete 200 skafandera, toga ima koliko hoćete, ništa, niko vam to ne brani. Dakle, to je nabavljeno, aparati su novije, sad pitanje je ko šta ume da radi na njima, to prepuštam anestezijolozima. Dakle, to je nešto što ne mogu da komentarišem, ali opreme svakako ima. E sad, to što na tim skafanderima koji se nose više onako ritualno, jer ne znam zaista koji je respiratorni virus, a koji virus može da vam prolazi kroz kožu i da, ne znam, ja ide, kao što bi rekla Ana Gligić, brzinom zvuka. Mislim, dobro. Uglavnom, obučeni smo u te skafandere, iako na njima piše da su nemedicinski, dakle, to su kineski skafanderi na kojima jasno piše da su nemedicinski, imate te maske, imate te vizire za koje su me prozivali i tako dalje. Evo, završila sam u svim novinama sa vizirom, jer za Boga ja po kući i po ulici ne nosim vizir, a tamo nosim vizir. I kažu, poziva devojke, pa jeste vi tu konstrukciju, da ne nose maske. A zapravo se radilo o tome da smo Tamara Bradić ja apelovala da žene na porođaju ne nose maske, jer bi valjalo da dišu na porođaju. Dakle, rade se vežbe disanja za porođaj, a vi im sada stavite maske, pritom su te žene negativne. Dakle, ne postoji ni jedno racionalno, normalno objašnjenje koje će da kaže da je ta praksa u redu, ali mi bez mozga, kako građani, tako i struka, prihvatamo sve te prakse. I onda su oni uporedili, govorimo o novoj, dakle o novoj SS, dakle moramo malo da komentarišemo i te medijske spinove, žene koje se porađaju i mene koja sam u toj crvenoj zoni, gde ste vi među morem kolega koji se osjećaju izuzetno ugroženo, i gde ne postoji osoba koja je u toj crvenoj zoni, dakle, ne postoji osoba. I sada bi ja trebala na svom radnom mestu da bi zadovoljila, jel tako, neke vaše sklonosti i lojalnost celoj ideji koju zastupamo, to je da nošenje maske ne treba bude obavezno, već da treba čovjek da nosi u skladu sa onim što osjeća i što misli.
Sad ja trebam da tamo upadnem kao ludača i da šta radim, da snijam live, da idem bez maske, da ljubim pacijenta usta, da bi se dokazala moja doslednost. Mislim da je to stvarno i jadno i smešno i bilo ko ko se za to hvata je pokvarenjak najobičniji, slobodno to mogu da kažem. Da ne ulazim u to šta bi se desilo da se neko, na primjer, razboli od kolega, na kojoj lomači bih ja gorela, zato što i pored toga što nikad ništa nisam uradila, niti rekla išta pogrešno, neistinito i nepotkrepljeno, vidite kako i dalje pale medijske lomače, kako se i dalje to zahuktava, pa im samo trebam ja bez maske tamo da kažu kako sam ubila nekog kolegu ili nekog pacijenta i tako dalje. Mislim, mora na sve da se misli. Ljudi koji misle sa ovom glavom su ugroženi u svakom smislu, a da ne govorimo zaista o nekoj eventualnoj smrti od korone koja bi im legla kao pijenom šamar, zamislite antivakserka umrla od korone, kako bi to zgodno bilo. Dakle, mislim, ipak sam ja živ čovek i pored svega mi se živi, najpre zbog moje dece i te vaše, ja se obraćam ljudima većinom koji me podržavaju, ali ovi koji su to zamerali, dakle, te ludosti, to možete da radite sa 20 godina ili da nemate nigde nikog, pa eto tako da prosto testirate sreću. Ja ipak kao majka maloletne dece moram da se ponašam normalno i to ću raditi i dalje šta god vi mislili o tome i koliko god mislili da je to nedosledno. Taj ko to ne razume zaista ne treba ni meni, ne treba ni mom timu. Nama trebaju normalni, odgovorni ljudi koji će se argumentovano boriti sa ovim što nam se nameće, a ne bilo kakva vrsta ludaka u kolokvijalnom smislu. E sad, mi imamo neka uputstva, dakle, i neke, kako oni to zovu, sad mi stade mozak, standarde po kojima delamo, da kažem, u odnosu na tu bolest COVID-19. One su dostupne, dakle, svim ljudima koji rade u tim COVID zonama. Između ostalog, postoje indikacije kada ljudi idu u bolnicu. Između ostalog, to su simptomi gornjih respiratornih puteva, povišena temperatura i kašalj. Dakle, nešto što se dešavalo svih godina našeg života, plus jedan od simptoma, a to je kratak dah koji može biti izazvan i strahom, dakle, od cele ove medijske histerije, ili znacima RTG-a za koje smo rekli malo pre koliko mogu biti nesigurni i subjektivni, ili leukopenijom, odnosno sniženim brojem leukocita, mada sam ja kod većine ljudi zaista koje sam videla na tom odeljenju zapravo zapazila povišen broj leukocita. Moguće da se ova leukopenija pojavljuje na početku. Dakle, opet, prilično nespecifični simptomi, ali čak se ni ovim indikacijama ne vode pri prijemu u bolnicu, zato što smo imali, evo zapisala sam, recimo osobu koja je došla u bolnicu zbog malaksalosti i suvo kašlja. Dakle, čak nije bilo ni temperature i neretko su ljudi afebrilni koji se primaju u bolnicu. Druga situacija je pacijent koji nije mogao da se probudi u nekim godinama. Porodica nije mogla da ga probudi. Išli su naravno kod neurologa u Svetom Savi. Tu su mu uradili brzi test, pokazao se kao pozitivan i odmah je završio u COVID bolnici. Iako mu je simptomatologija bila totalno neka druga. Onda imamo primjer momka, nažalost, od mog poznanika brata koji se šlogirao, imao je jedan masivan izliv, dakle, krvi u mozak. Pokazalo se opet, valjda, u tom Svetom Savi da je pozitivan i on je poslat u bolnicu u Batajnici, ako nije imao ni jedan respiratorni simptom, iako su mu pluća bila čista. Četvrti primjer je takođe prijatelj mog poznanika, jer kad se tamo onda vas 100 ljudi zove da pogledate za nekog njegovog kako i šta je, to je sasvim normalno. Dakle, momak 40. godina se srušio na poslu, ispostavilo se, dakle, da se radilo o srcu, o infarktu. On je tamo gde je bio prvenstveno zbrinut, odmah je urađen, dakle, taj bris, više ne možete da uđete ni u jednu bolnicu da vam se to ne uradi. I poslat je sa svetim infarktom u Batajnicu, iako nije imao ni jedan respiratorni simptom, niti išta slično. Takođe, od mog prijatelja tašta je sa embolijom pluća, negativna, poslata na lečenje u Batajnicu, iako je bila negativna, pa je bila sa svim onima pozitivnima. Dakle, ako je to virus, onda šta oni tamo rade, zaražavaju ljude i tako dalje.
I takođe bilo je ljudi koji su recimo posle nekih operacija, na primer čira na želucu ili na primer bubrežnih nekih tegoba, razvili temperaturu, a čudnog li čuda razvija se temperatura nakon operacije, to se stvarno nikad nije dešavalo. Naravno, uvek odmah je urađen ovaj pouzdan test i oni su poslati u bolnicu, COVID bolnicu. Dakle, tu imamo ljude svih vrsta sa respiratornim simptomima kojih uvek ima mnogo i imamo ove ljude koji su u bilo kojoj bolnici detektovani kao pozitivni i imamo čak i ove koji imaju simptome, a koji su negativni. I sve to sabijete u jednu bolnicu pod opasnošću od COVID-a i kažete ja gužva je, padamo s nogu. Naravno da je gužva i naravno da padamo sa nogu. Što se tiče lečenja dakle, tih COVID-a, svi ovi ljudi, pozitivni, negativni, sve ovo što ste čuli se jednostavno jednako leči. Jer i ti pulmolozi koji dolaze kod nas i oni se smenjuju, neko je sa više iskustva, neko je manje, neko je prvi put ovde, neko je prepadnut. Dakle, taj psihološki faktor, ipak smo svi mi ljudi, nemojmo uopšte da isključujemo. Kada je lekar prepadnut, onda će on raditi onako kako mu se kaže, bez mnogo razmišljanja, jer je u situaciji da se boji za sopstveno zdravlje. Ja recimo nisam imala nikakav strah, jako sam intuitivna osoba, dakle uopšte nisam mislila da me ti ljudi mogu ugroziti, da mogu da se razbolim. Iako je recimo koleginica koja je bila sa mnom u prvih nekoliko smena bila pozitivna i razbolela se, odnosno imala je neku temperaturu, pokazala se pozitivnom, znači meni ništa nije bilo, iako sam provodila s njom 8 sati u prostoriji, u sobi, niti sam osjećala neki strah prema u odnosu na pacijente, dakle, sa kojima sam bila, što ne znači da neki drugi ljudi nemaju prava da osjećaju. Ali hoću da vam kažem da vam taj strah upravlja i racijom i nekim odlukama u lečenju. Tako da je opšte poznato da lekari paničari, kakvih ima u svim granama, daju preventivno previše lekova da se ne bi desilo ovo, da se ne bi desilo ono. Tako da i među njima ima razlike. Mi imamo neku devetu verziju lečenja ovog COVID-19 i ona kaže da se u prvoj fazi, kada ste samo pozitivni, bez ikakvih znakova bolesti, daje vitaminska terapija i ništa više. Međutim, ono što je meni ovde interesantno je da se insistiralo da se ne daju antibiotici, što nije praksa koja je pre bila. Vi znate da pre kad god odete kod lekara opšte prakse, zbog zapušenog nosa ili bilo čega, većinom da vam se kljukne neki antibiotik da ne dođe do super infekcije itd. itd. Ovde vidjet ćete prema ovom protokolu se jako dugo čeka prema protokolu. A šta je praksa, to ću vam reći sa davanjem antibiotika. Dakle, u ovoj prvoj fazi ne, daju se samo prema protokolu vitamini. U drugoj fazi, kada postoje neki blagi simptomi i znaci pneumonije na radiografiji. A čuli smo koliko ti znaci pneumonije mogu biti relativni, mogu biti subjektivni. Dakle, vrlo je lako reći nekom da ima, mislim, lako. Lako je videti u celoj ovoj histeriji pojačanu tu bronhoaskularnu šaru ili šta ja znam, nešto protumačiti za početne znake pneumonije. E, tu se već uvodi antikoagulantna terapija prema protokolu i antivirusna koja se u praksi ne daje, makar u ovoj COVID bolnici u kojoj sam ja bila. I, kažu, plazma i vitaminska terapija. Nikad nisam videla ni da se daje plazma. Dakle, one stoje u protokolu, ali se one ne daju, plazma i antivirusna terapija. Na pitanje, pošto znam da se infektivne klinike, recimo, šalju pacijente sa nekim antivirotikom, zašto se to ne daje u toj COVID bolnici, rečeno je da, pa, eto, tako su nam rekli ili već stiglo naređenje ili stigao je stav da se to ne daje bez ikakvog objašnjenja, ali to prolazi svima. Dakle, niko se tu previše ne pita, nego radi šta mu se kaže. Ono kad se daje prema ovom protokolu oksigenoterapija je kada je saturacija ispod 90% i tada se uvode i kortikosteroidi i antibiotici. Dakle, to je trenutak kada je čovjek bukvalno u teškom stanju, kada se uvode i antibiotici po ovom protokolu i kortikosteroidi i oksigenoterapije. Međutim, ono što vidimo u praksi je da se to daje svima. Dakle, svima. Kogod uđe u bolnicu, šta god, kakve god imao simptome, da li od tog straha, da li iz tog, onog što sam malo pre objašnjavala, psihološkog momenta, dakle, svi dobijaju
prvog sekunda i antikoagulantnu terapiju i kortikosteroide i antibiotike i to po dva komada, znači bez obzira da li su teže ili lakše kliničke slike i tako dalje. I onda je moje pitanje, da smo davali te kortikosteroide svim ovim ljudima koje sam iščitala malo pre prošlih, pretprošlih i nadprošlih godina, kakva bi bila njihova klinička slika i kakav bi bio ishod? Dakle, da li mi sa tom terapijom preterujemo, što tvrdim da preterujemo, dakle, barem prema mom viđenju stvari, antibiotici dovode do komplikacije klostridijama i drugim nekim bolničkim infekcijama kada se tako agresivno i u velikim količinama daju. Da što se tiče antikoagulantne terapije, dakle, tu morate vrlo da vodite računa da ne dođe do nekih iskrvarenja i ostalih, da ne govorimo o nekim svedočenjima ljudi koji su me kontaktirali i u vezi njihovih najmilijih, dakle, to će oni da svedoči ili neće, ja neću o tome da pričam. I, dakle, virusna bolest koja se liči kortikosteroidima, to je nešto što do sada apsolutno nije bilo poznato i ja se zaista čudim zbog čega se to da, i to ne u malim dozama, svakome ko dođe i odmah. Dakle, vi bukvalno dovedete ljude u situaciju da im snižavate imunni sistem u situaciji kada oni moraju da se bore, odnosno treba da se bore sa virusom ukoliko to virus jeste. Ja bih razumela da se kortikosteroidi daju u slučaju tog akutnog zatajenja pluća ili te takozvane citokinske oluje, međutim oni se daju bukvalno sa vrata. I ta agresivna terapija sigurno sam da je zaslužna i za veliki broj komplikacija koje se dešavaju. I onda čovjek, ljudi kažu, jao, kako možeš da kažeš da nema virusa, mislim što je glupost. Ja mogu da kažem da nije bilo dokaza kada se pravio test i da ovo čime se testiramo ne ukazuje na virus, ali ljudi neće da razumiju šta hoću da kažem. Dakle, kako kažeš da nema virusa, a ljudi umiru? Pa mislim, ljudi umiru, naravno. Nažalost, ljudi umiru i umrli su neki mnogi ljudi i dragi i poznati, nema što čovjek da negira, ali kažemo šta sve može biti razlog tome. Dakle, ne smrtonosni virus od koga 0,88% ljudi u sve ovo što sam vam navela umre, već i tretman može biti neadekvatan odgovor na to. Do sada nikada pneumonija nije lečena kortikosteroidima i ovim što sam vam navela. I to ne kažem ja, to govori ovaj vaš omiljeni Fauci, evo ga, dakle Harrisonov priručnik medicine. Njihove protokole sam gledala. Dakle, pneumonija se leči antibioticama, influenza, odnosno grip i slične virusne bolesti, eventualno antivirusnim lekovima. Ono što je interesantno za koronavirus je što je upravo ovaj Fauci pisao, jer je on infektolog, on je rekao da 10 do 35% prehlada svih oni izazivaju. Negde čak kažu i do 50%, što samo znači da je taj koronavirus bio zgodan da zaista od 10 do 35% svih respiratornih tegoba svalite na njega. Ali nikad nije bio tako opasan kao što nam opisuju da je sad. Znači, nije se, sve ovo se nije nikada lečilo ovako. Mi smo imali na početku jedan protokol sasvim drugačiji i o tome je pisao BIRN, dakle, istraživačka mreža i tako dalje. Njima se mora verovati. Dakle, oni su u ovom protokolu naveli, ne oni, nego protokol je bio takav da smo imali dva antivirusna leka, odnosno leka protiv HIV-a, u toj početnoj fazi pandemije i da se koristio hlorokin, ovaj poznati. Kortikosteroidi se nigde ovde ne pominju, sem kod akutnog zatajenja pluća i to po indikaciji intenziviste. Dakle, vrlo su stroge bile indikacije za to. E sad, BIRN je ovde, dakle, lečenje korone, kako to rade lekari u Srbiji, da vam ja ne bi čitala sve jer će biti dosadno, vidite kako su oni govorili o lečenju tim hlorokinom, koji je odjednom nestao, dakle, i iz apoteka i iz naših života, iako je i Vučić obećavao da će, on je izjavio, odnosno lično je zvao francuskog predsednika Makrona i tražio pomoć. Ja sam ga molio da zamoli Sanofi da nam oni dostave 50 kg sirovine za hidroksihlorokin, da mi taj lek ovde možemo da pravimo.
Kaže, Beogradska klinika proizvela je 372.000 tableta leka, vrednosti 400.000 evra. Gde to? Gde su ti lekovi i što se više ne proizvode? Imamo li neko objašnjenje? Nemamo neko objašnjenje. Oni čak ovde u ovom protokolu, tom tada, koji je postojao, govore da se kortikosteroidi trebaju uključiti baš kod ovog akutnog zatenja pluća u trajanju od najviše 7 dana. Ovamo ljudi po 2 meseca primaju kortikosteroide, bukvalno od kad uđu dok ne izađu na ovaj ili onaj način. Dakle, terapija je, prema mom mišljenju, preagresivna i ono što sam mogla da čujem od kolega Italijana u jednom Zoom u jednoj konferencije, da oni su slobodni, za razliku od nas kojima prete zatvorima i ostalim, da iznesu svoje mišljenje, da leče svoje pacijente na način na koji misle da treba i da vrše kućno lečenje pacijenata, a to je ono što mi nemamo. Dakle, mi imamo ili stoji 350 sati ispred COVID ambulante pa idi kući pa dođi ako preživiš opet, ili vas ubace u tu bolnicu i to je to. Dakle, oni, lekari njihovi, vrše kućno lečenje, nadziranje pacijenata i slobodni su u terapijama, ne moraju da se drže kao pijani plota, razmenjuju iskustva, nudili su nama protokol da se eventualno ovde prevede, ali mi ovde živimo u takvom jednom, ja ne znam kako bih to rekla, rigidnom sistemu, da kada bi se bilo ko od nas pojavio sa time, bio bi najstrašnije proganjan, kao što smo proganjani kada kažemo bilo šta što nije u skladu sa zvaničnim narativom. I za kraj bi rekla ono što je interesantno, a to je da oni ovu COVID pneumoniju vode kao intersticijsku pneumoniju. I one snimke pluća koje sam ja mogla da vidim od pacijenata govore u prilog nekom intersticijumskom procesu. Znači, e sad, vrlo interesantno da do sada medicina je te intersticijske bolesti pluća smatrala za tipično hronične i vrlo interesantno šta njih, recimo, izaziva prema literaturi i prema onome zvaničnom, a to je izlaganje supstancama iz okoline, ionizujuće zračenje, organska prašina i neki lekovi. A lečenje je, pogodite šta, kortikosteroidi. Upravo su ove intersticijumske bolesti leče kortikosteroidima, međutim, uzrok nije virus prema medicinskoj literaturi, već šta god to bilo, supstanci iz okoline, ionizujuće zračenje, organska prašina, lekovi itd. Tako da je ova tema vrlo otvorena i mora se dozvoliti sloboda i mišljenja i govora svakome ko ima neku argumentaciju, koji je bio na licu mesta i tako dalje. Ovo što vidimo sada je propaganda sa tri strane koja ima samo za cilj da zapravo pojača ove represivne mere. I najvažniju stvar ne rekoh. Tokom mog boravka tamo, dakle ljudi koje sam videla, bilo je recimo 7 negativnih ljudi koji su imali vrlo, vrlo slične simptome, ne slične, nego iste simptome. Vi da niste znali za njihov negativan status, ne biste imali pojma da su oni zapravo negativni na koronu. Laboratorijski nalazi su bili vrlo slični, od kojih je jedan umro, i to vrlo brzo, a čovjek je bio negativan. I bilo je 15 ljudi, dakle, za koje sam ja saznala, koje sam videla i tako dalje, koji su bili vakcinisani. Koji su bili vakcinisani, petoro njih je bilo revakcinisano, od tih petoro je dvoje umrlo, a ovaj jedan gospodin koji je primio jednu dozu i zajedno sa suprugom nakon toga došao na lečenje je takođe preminuo, pa tokom njenog lečenja smo bili zamoljeni od strane porodice da joj ne kažemo da je muž preminuo, tako da ono što oni govore, a skoro je bio naslov u novinama da niko nije umro ko je vakcinisan, to je laž. To je laž i to je, na njihovu sreću su neorganizovani i tupavi takvi kako jesu. Par dana pre toga je rekao onaj Janković iz Niša, a sada je to sasvim jasno. Vidimo Vlastu Velisavljevića, vidimo Tozovca, vidimo ovog trećeg čoveka i tako dalje. Imamo i ove neke za koje insinuiramo, ali i neke za koje pouzdamo, znamo da su vakcinisani i revakcinisani, jer su toliko glupi bili, ne oni, nego ova vlast koja ih je koristila, da ih odmah nakon vakcinacije izreklamira slika
da bi ljudi na kraju završili tako kao što su završili, što je stvarno strašno, ne znam što bi rekla, zaista. Način prenosa, to je ono što meni do kraja nije jasno. Imali smo, dakle, porodice, odnosno ljude gde su, neko je bio pozitivan, neko je bio više, neko manje bolestan, ali imali smo i situacije gde jedan čovjek iz porodice ili nastradao ili bio jako bolestan, a ostalima nije bilo ništa. Tako da je taj način prenosa vrlo čudan i ukoliko je onakav kakav nam prikazuju da jeste, onda ne bi bile moguće ovakve varijacije na temu. Ono što meni, na šta meni to liči, ajde da kažem logički negde posmatrano, imam utisak kao da su ljudi koji su bili na jednom mestu gde se nešto šta god desilo, da oni obole, a da recimo, da ako je porodica bila na jednom mestu, onda imamo to porodično oboljevanje, a ako nije, onda imamo zaista samo jednog člana, recimo muža, dok je žena koja spava s njim u krevetu negativna ili deca i nije im ništa. Dakle, tu isto ne možemo da uhvatimo nikakvu nit logičku koja bi rekla da se ovo prenosi na način na koji nam oni objašnjavaju. A ako se i prenosi, ako je i sve tako kako kažu u vezi ovog virusa, mere koje oni sprovode su se pokazale kao neefikasne i kao nešto što više šteti nego što koristi, ali to ćemo nekom drugom prilikom jer preterasmo. Nadam se da je sada malo jasnije i nadam se da nisam preskočila neke bitne stvari koje sam htjela da vam kažem. Ali kako god, tu smo, vidimo se drugi put. Vi možete na stranici ostavljati pitanja ili neke komentare u vezi ovoga, pa ću ja to pogledati i eventualno sledeći put odgovoriti. Svako dobro, prijatno.